Onda bi bila frka. Masno strapi se kod mene. Kao prošli put kad sam ušla na sekundu i spušala Hadjera, onda može. Ne, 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 pitao bi, ja nisam... Onda je bilo da se ja trebao da uđem, pa je ovaj... Ti si iskočila... Ko? Ovaj. Pa je Danijel ušao. Ne, Fićo. Fićko. Fićko. Fićko, Fićko. Danijel je tu pomrsio posle konca. Kako je Danijel? Moguće ti braniš njega toliko? Jasno. Vi što radi Sandra? Ne, Daki je bio okej. Daki je trebao od mene zone, sve je bilo odpod ovo, samo Fićo je zajedno. Tako znači Sandra, jel? Dobro, onda znam samo. Ne, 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 pa. Ovo je tanjer čist. Da? Je to gotovo, nemoj da nisi pašak u njih? Pa nije, brate, ja nisam svi pa ipak. Nema šta sad, brate. Filipe, ti kad te protera, izvolite, zahvali se svima njima. Da, super. Češ i ti? Ja znam samo. Ajde. Tavan će brže za mene da prokuvaš kad sad skinem ovu masu. Ja, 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 sjedi neko tu, ne? Imamo dve gordane. Da. Pa ljudi, ono čuveno. Da, veget. Da. Da. Je li dobro to? Da. Znači imamo 1, 2, 3, 4. Biće gužva u WC-u, oko 5-6, da znate. Kume, daj to. Daj mi jedno logično objašnjenje. Hvala. Jedno. Malo mi je jedno, brate, razumijem. Ako krenem da pričam... Nemoj da si opširen. Pa to kažem. Vama to uvek zameraju, neću meni da zameraju. Ja gledam u drugu, ako su to vama, zašto bi sad i meni? Naučio sam od vas. Normalno. Ja sam ovdje naučio da je vegetu, niko nisam jeo. Čemo hlad, mogu da uzmem? Ne možeš. Uzmi, ali treba da seče na našu. Uzmi, Sandra, sve što ti srcu drago. Ovo mi je već peta puta da jedemo na to. Znam. Znam li, šta ćeš? Ma jedem, pusti me. Ajde, Jero, čuvaj ti da ne upadneš u onaj. Ko se to meni kupa? Ko se to meni kupa? Mukica, mukica. Ko se to istušilo? Ja, ljudi, kad padne mrak, ja ništa ne vidim. Ti prilaziš mi s leve strane. Vide se me kurići, ne brini. Ima li vujruma? Dobro veče. Dobro veče. Što ste se ukočili? Šta ste se, Bona, šta je? Nije niko umro, šta je? Dobro veče. Kako ste? Mi smo novi farmeri. Dobro veče. Šta je, bre? Ćao. Pa malo živite, šta je? Ćao. Nemo, šta je, ne, kako ste se ukočili? Ćao. Čao, drži, čao, nemo. Bogu, Bogu, znači. Nemo, vidim da je nas kod drugome, šta je rekao? Nemo, vidim da ste skroz, nemo. Oće malo za posle da gažem. Nemo. Nećemo, ne, ne, hvala ću te. Nećemo, dobro. Pa i uši ste kod veče, nemoj da volim. Ne, mi kucamo, niko ništa, kucamo. Ja vidi, velja ovo sve nosti. Pa nemoj mi šege, pa drmi, drmi. Nemoj, nemoj mi to. Pa, izgleda da noćas nema spava. Ne, to već znate. Pa, dobro, ali mi imamo novo. Ljudi, vodite kad došlo neko ispada. Šta?
Istripao sam voditelj kad došla što vodi tamo visu. I rekao je, samo sam mislio izbacivanje odjednom. Presek, vladne mi ruke. Rekao iznenada izbacivanje. Ti se pridružiti, imam sunja. Hoćete sunjpa? Nema ovo sunja. Smo na dijeti bolje. A to je još malo. Može voditi još malo. Može voditi. Pa sunja. Ne može, ja ne mogu. Mislim, nemam ništa. Ja sam glavno. Niko ne doći. Samo vi uči. 45 minuta van na zimi. Hoće li spavati? Ne znam. Ovdje ću ja! Umalo da mi je najbolje. Filipe, Filipe! Ugaćemo, provodit ćemo tri krevet za dan. Neša, drago mi je. A krevet, neko da će spavati. Dobro večer, Marija, drago mi je. Neće spavati, znamo se. Ti dođeš. Pa i nemoj ću kod nas. Ma ti je god, ne mogu, ali ja podu, nije. Nije ništa strašno. Nije strašno ono prvi dan, dok se ne umoriš. Da. Dobro ste vi. Pa ja bih sebi, Marija, sebi. Hoću. Samo da vidim gdje da ostavim moj kaput, da se malo snađem u vremenu i prostoru. E, može, hvala. Hvala ti. Evo da znaš za buduće. Ovdje. Marija. Molim. Slobodno, da. Možeš gdje god. Crna Gora. Odakle si, Marija? Iz Požege. Alo Požega. Alo Požega. Aha. A ti, Memo? Saška, iskreno ti kažem, ulepšala mi je već. Ne mogu ni da jedem sad. Odakle si, Memo? Pa nemoj da ne. Zabezeknut sam, totalno. Nemoj da ne. Lepo kaže Bore, sve to biti dešavanje večeras. I vidiš u odmah puta nadoš. Dobro. Gdje se upoznamo, ja sam Marija. Drago mi je. Dobro večer, kako ste, Marija? Dobro, nikad bolje. Pa nikad bolje, a? Nikad bolje, nikad bolje. Nemoj molit. Ma kad? Ekreni, on je došao, ekreni. S leve strane, kako si ga zlavi, nije za sam. Dobro, ti? Dobro, što radiš? Koliko je bilo? Jo. Bravo ti. Kurate, smo mi na ti ili na vi? Na ti, nema, kod mene je vi došao. Kod mene je samo ti. Kako ti kažeš? Samo ti. Kako ste? Svi ste šokirani, ja? Ja da čekam. Prijatno ili neprijatno, da se prijatno. Ne prijatno, nego nismo u ovo dobu očekivali ovaj. Ni goste, ni nove drugare. Koliko ima sad? Misliš? Evo, kasno. Nešto deset. Dobro, koliko god ima u ovo dobu, vas nismo očekivali. Marija, čao. Daj malo, nemoj sve. Malo ti je plano, šta je to? Sunčani, neko parca ili paca? Livada, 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 sin. A u meni livada, ba je. Livada je moja uspomena, znaš, ona stara narodna. E, dobro ti je boja. A? Pravo kvarca. A dobit ćeš i ti, ne brinj, za tri dana. A dobro, ja sam sad... Ti si već malo... A dobro, bio sam u istočnoj Ruandi kad su me ovo. Jel je? I sam... Ja sam slikar. Slikar? Evo imam vodu, tako da se... Ima li šta da ponudimo čekaj? Ništa, sam. Hoćete gazirano, ne gazirano? Ništa, ništa, hvala. I kako pravi da bude? E, nema. Šta je, toplo je, ode vani, jel? Aha, pa ide malo, ništa. Ajde, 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 ajde. Dobro. Kako je, baš jedno, proste. I malo rada. Krenuo sam ja neki trening, ali žal. Ja sam bio u Ruandi. Kako se veće vaše ime? Marija. Marija. Dobre. E, kad ga nam šekli? Ne, Požega. Požega? Da. Užička? Da. Ja, moja, končinica.
Kad bi još rekao koliko ima sati? Zemljaci, da. Od prilike. A čime se ti baviš, Tanja? Ja sam Roma. Znaš? Šta kažete? Popodne. Pa ja sam Arilac. Pa znam, kako ne znam. A ko je Spavljević? A? Petronijević. Šta misliš, jel treba da se šišem ili ne? Aleksandar Petronijević, gde da? Ako izgledaš punije... Aleksandar Petronijević. Yes. Šta, ko? Ako izgledaš punije, moram da... Ma kako? Šalim se, ovaj, rekli su mi, da, rekli su mi, često mi to kažu. Ali nenormalno, baš duh. Znači, mogu se bolje uživati. Koliko imaš? 4-6. 37. Ona je glumica. Ja se kupam ja, budu su konkurencije, sad te ne zovemo glumiti. Taman posta, konkurencija. Kakve to prozivke, kakve to prozivke sad? Vi ste nešto postavili, što je to? Da bome. Šta je sad? A, Eki. Eki, šta će sad bati? A šta, oprosti, Eki voli glumce, jel, ne znam. Obožava glumce. Ne znam čemu je fora, u čemu je fora. Glumice su u... Nešto naši. Jesi vidio gdje u slučaju? Jesi iz Sarajeva ti? Bio sam u Ruandi istočno. Bio nam gdje, naziv, pa znaš. Znam iz Sarajeva. Ma znaju koji da se nego smi da pričaš. Da. Najbolje nisu gledali da 15 milijardi ljudi. Dobro jutro, Eki. A ne, spavu je bio. Bio sam u Ruandi. Ne, da manje krenuo da spava. Da, smo mu zeznuli koncert. Niste, tamo sam završio tuširanje. Jeste bili nekad ovdje tu? Kako vam prolazi vrijeme ovdje? Sporo ili... A vidit ćete. A tamo imamo nedeljni zadatak. Dva kandidata na stači na Gazdarica. Gazdarice? Ne, baš zato što su došli. Ne, ne, oni vanredno... A prosim jedno pitanje, ko je ti je pravio pletenci? Sam. Ovo je već umjetno. Znači, nakon svega prave se pletenci. Pa moramo. To su, to su. Ovdje nema frizera, ovdje nema... Mislim da sam da nije neko pomogao, izvini, nisam. A ne, a ima i toga. E, pa to. Ali ne, meni ne, ali ima ko zna. Molim? Ja sam donio 6 tel komada, koliko ima? Šta, farbi? Farbi, 6. Ima tako. 6. Ono i blanš. Kad ste vi ušli da vas nismo čuli? Ono, mi smo lupala, liko, ono, vidite... Mi smo bili ubeđeni da će sinoć neko doći. Da. Ubeđeni. Brate, što, ja se istripo, voditeljka stigla, rekao izbacivanje, brate. Pregledao sam, ohladio sam. Ništa, samo, ništa, samo, ste, samo, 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 Kromci i krompir. Taman da se smršao. Nemamo. A nema šanse, svi smo se pogojili. Taman, taman. Ništa, samo opušteno. Moja zrnička. Ovako se neće smršati. Pa niko nije od nas smršao. Nemamo ništa. Niko nije smršao, ugojili ste se, ja? Svi smo se ugojili. On je, Boga, dobro ugojili. Ja pogotovo. A dobro, to je sad din. Jeste stomak, ovo, znaš, muže. Za svako brda je dobar kukuruz. Ti ne jedeš to. Ti piješ vodu cijelu. Ti piješ vodu? I praško. Praško. Šta je ekreve nešto se? Šta je ono ovako šutljivije nešto, jel? Ne, on je nešto, jel? Ne, ne, on je tek došao, tek došao. Uzbud stresom, jel? Kada, iće ušao, jel? Na sutra. A to je naj. Ero, jesi se vi okupali? A kažem ti mi ovo radi fumariš? Ja ne. Ja ne. E, bravo, znači ide još. Dvoje manje da ugošu. Dvoje manje da naprave gušu. U redovima, ne puši. Kupam se kao Vesna. A da li se kupaju? A kupate se? Ne kupam. Znači, ne pravite gužu. Imam želje. Ne, neće nam praviti gužu. Nisu pušači. Možda nas kazne, rekao. A šta, možemo večeras da vidimo, ništa. Možemo da vidimo... Može da se ona stala i to. Šta vidite? A ne znam, kupatilo ili... Reći ti isti. Ajde da vidimo. Ajde, ja ću pokazati. Ona je kola rekla da će da se spojem s njom, da, toliko godina. E, to je pošteno. Dogam sitnice po crvena, da. Boja to. Jesi ti memo ponao gumene čizme? Nisam bio. Aj, ne stvarno. Čuješ šta ti kažem, nisam bio stvarno, ali se stvarno ne znam, nisam bio tu kad sam bio. Ne znam se. Iz Sarajeva sam, ja sam s Marijom Dvorak. Ali onaj, nisam stvarno, znači stvarno kad kažem nisam bio u ovom mjestu. A šta, jesi ponao nešto za rad? Molim? Nešto za rad? Pa ne znam, imam nešto, eto imam trenerku, imam ono, nisam... Dobro, sad je lepo vreme. Sad je gotovo, sad nema povratka, nema povlačio. A
čuješ šta ti kaže, nisam stvarno bio ono. Nisam stvarno, možda su me zato i doveli što nisam ono. Ne razumiješ. Dobro, svakako ne smijem se pričati o tome. Da, da. Mi ne očekujemo. Ne pitanje po toga. Ne ovako je, da se nam ide bilo. Da, priznaćeš ti sve ko belo vole. Ma ništa, sve trebate dobro mučiti, ali ne. Šta ti kažem ja, priznaj, brate. Odmah je krenuo. Ali kako? Odmah je krenuo. Znaš, ima taj čuk. Ja. Ja, dobro, znaš što je moj problem u radu, što ja ne spavam nikad. Gule. Vidjet ću. Znaš što mi ostalo, jebi ga nekada. Imamo novu kućaku. Ja, kada godine negdje ugost, ja se najavim, jebo to oni. Neba pa u rebra je. Samo nas je stovarili sa žuvojem. Kad je ova vrata. Ja mislim da dovoljno imam stvari, ovo što smo danas naručili. Znači, vama je crko ovaj motor na avion. Ne, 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 motor na avion. Na 24 smo uspeli da se spasimo i da izletimo s padobranim ovdje. Či vi ste uleteli u neki vrtlo? Ja sam na odlučiji način. Mislim da ste završili. Možda baš zato što u svakom slučaju dobro ti nama došao. Bravo, to je najvažnije, ja smo tu i gotovi. Samo ne znam gde ćeš spavati, brate. Pa nešto ćemo skontati. E, ajde sad, Miki, da se doteruju oni krevet. Nešto si mi štao. Sandra, ti si najtanja, evo, gost je da spava s tobom večeras u krevetu. Pošto ti je širok krevet. Mogam se vidi da si. Ovo bi moja zemljakinja mogla bi tu negdje u komšiluku kod pakije. Ma ne, ali vidim da si Bogam rekao, nisi, ne daj Bože, bolestan. Ne, Boga mi se ono ne... Dobro, to svi smo... Mi radimo ključ.